Četvrta knjiga Mojsijeva Glava treća A ovo je pleme Aronovo i Mojsijevo, kad gospod govori s Mojsijem na gori Sinajskoj. I ovo su imena sinova Aronovih, Prvenac, Nadav, Pavijud i Eleazar i Itamar. To su imena sinova Aronovih, sveštenika koji biše pomazani i posvećeni da vrše službu svešteničku. Ali pogibe Nadav i Javijud pred gospodom, kad prinesoše oganj tuđ pred gospodom u pustinji Sinajskoj, i ne imaše dece. Zato je Leazar i Itamar otpravljah u službu svešteničku za života Arona, oca svojega. A gospod reče Mojsiju govoreći, kaži neka pristupi pleme Levijevo i postavi ga pred Aronom sveštenikom da mu služe i da rade za nji i za sav zbor pred šatorom od sastanka služeći šatoru i da čuvaju sve posuđe u šatoru od sastanka i da straže za sinove Izraeljeve služeći šatoru. Pa ćeš dati levite Aronu i sinovima njegovim. Oni su darovani njemu između sinova Izraeljevih. A Arona i sinove njegove postavi da vrše svešteničku službu svoju. Ako li bi ko drugi pristupio da se pogubi? Još reče gospod Mojsiju govoreći, evo uzeh levite između sinova Izraeljevih, za sve prvence što otvaraju matericu među sinovima Izreljevim. Zato će moji biti leviti. Jer je moj svaki prvenac. Od onoga dana kada pobih sve prvence u zemlji Misirskoj, posvetih sebi svakoga prvenca u Izrelju od čoveka do živinčeta, moji će biti. Ja sam gospod. Još reče gospod Moj si u pustinji Sinajskoj govoreći. Izbroj sinove Levijeve po domovima otaca njihovih, po porodicama njihovim, sve muškinje od mjeseca dana i više izbroj. I moj si ih izbroji po zapovesti gospodnjoj kako mu bi zapoveđeno. I behu sinovi Levijevi po imenu ovi, Girson i Kat i Merarije. A ovo su imena sinova Girsonovih po porodicama njihovim, Lovenije i Semej. A sinovi Katovi po porodicama svojim, Amram i Isar, Hevron i Ozilo, a sinovi Merarijevi po porodicama svojim, Malije i Musije. To su porodice Levitske po domovima otaca svojih. Od Girsona porodica Lovenijeva i porodica Semejeva, to su porodice Girsonove, A izbrojenih među njima, kad se izbroji sve muškinje od meseca dana i više, beše ih izbrojenih svega 7500. Porodice Girsonove stajahu u oko iza šatora sa zapada a starešina od doma otačkoga u porodicama Girsonovim beše Elisav sin Dajlov. A sinovi Girsonovi čuvahu u šatoru od sastanka šator i naslon, pokrivač njegov i zaves na vratima šatora od sastanka. I zavese od trema, i zaves na vratima od trema što je oko šatora i oko oltara, i uža njegova za svaku potrebu njegovu. A od kata beše porodica Amramova i porodica Isarova, i porodica Hevronova i porodica Ozilova. To su porodice Katove. Svega muškinja od mjesec dana i više beše na broj 8600 koji služahu oko svetinje. Porodice sinova Katovih stajahu u oku pored šatora s juga, a starešina od doma Otačkoga u porodicama Katovim beše Elisafan sin Ozilov, a oni čuvahu kovčeg i sto i svećnjak i oltari posuđe u svetinji kojim služe, i zaves i sve što pripada k njemu. A starešina nad starešinama Levitskim beše Eleazar, sin Arona, sveštenika, postavljen nad onima koji čuvaju svetinju. A od Merarija beše porodica Malijeva i porodica Musijeva. To su porodice Merarijeve. I beše ih izbrojenih kad se izbroji sve muškinje od mjesec dana i više, šest a starešina od doma otačkoga u porodicama Merarijevim beše surilo sin Avihev. Oni stajahu u oku pored šatora sa severa. I sinovi Merarijevi čuvahu daske od šatora i prevornice njegove i stupce njegove i stopice njegove i sve sprave njegove i sve što k njemu pripada, i stupce od trema u naokolo i stopice njihove i kolje i uža njihova. A pred šatorom od sastanka s istoka stajahu u oko Mojsije i Jaron, i sinovi njegovi čuvajući svetinju za sinove Izraeljeve. A da ko drugi pristupi, poginuo bi. A svega levita kad ih izbroji Mojsije i Aron po zapovesti gospodnju i po porodicama njihovim, svega muškinja od mjesec dana i više beše dvadeset i tisuće. I gospod reče Mojsiju, izbroj sve prvence muške među sinovima i Izraeljevim od mjesec dana i više i saberi broj imena njihovih. I uzmi levite za mene, ja sam gospod mesto svih prvenaca među sinovima Izraeljevim i stoku Levitsku, mesto svih prvenaca od stoke sinova Izraeljevih. I izbroj Mojsije kako mu zapovedi gospod sve prvence među sinovima Izraeljevim i svega prvenaca muških kad se izbrojiše po imenima od jednoga meseca i više, beše izbrojenih 22.273. I gospod reče Mojsiju govoreći, uzmi levite mesto svih prvenaca među sinovima Izraeljevim, i stoku levitsku mesto stoke njihove da budu moji leviti. Ja sam gospod. A da se otkupe oni 273 što ima prvenaca među sinovima Izraeljem više nego levita. Uzmi po pet sikala od glave, uzmi po svetom siklu, a u taj sikal ide dvadeset gera. I podajte novce Aronu i sinovima njegovim, otkup za one koji prelaze broj njihov. I uze Mojsije otkup od onih koji ostaše preko onih koji biše promenjeni za levite. I uze novce od prvenaca sinova Izraeljevih 1365 cikala po svetom siklu. I dade Mojsije taj otkup Aronu i sinovima njegovim po zapovesti gospodnjoj, kao što zapovedi gospod Mojsiju.